Dobar dan i dobrodošli u emisiju Eren Crafts. Ja sam Nemanja Gruin. Ova kolažna emisija kratak je pregled dešavanja iz sveta dronova. Saznajte šta je Evtol i Vertiport, gde se uvode leteći taksi, kao i šta je to spasilo čoveka od nabujale reke. Uživajte! Grad Hefej, koji se nalazi u istočnoj kineskoj provinciji Anhui, Sedište je prvog kineskog centra za urbanu vazdušnu mobilnost. Tu je proizvedeno više od 300 letelica koje će se obraćati u preko 200 rute namenjenih za dostavu medicinskih potrebština, vršiti inspekciju železnice i dostavljati hranu. Kompanija Hefei Hei Aviation dobila je prvu operativnu dozvolu na svetu za autonomne putničke dronove od strane Kineske uprave za civilno vazduhoplovstvo, čime je zvanično započela putnička era u kineskoj niskoletećoj ekonomiji. Vodeći model kompanije Hey prva je jedina Evtol, odnosno električna vertikalna letelica za poletanje i sletanje na svetu koja je dobila tri ključne dozvole. Tipski sertifikat, sertifikat o proizvodnji i sertifikat koji potvrđuje da letelica ispunjava sve tehničke i bezbednostne uslove za redovan, komercijalni ili privatni vazdušni saobraćaj. Kako kaže njihov direktor marketinga Peng Sishuan, ta letelica prvenstveno je namenjena za gradska putovanja na kratkim i srednjim relacijama. Reč je o električnoj putničkoj letelici koja ima široku primenu. Može se koristiti za panoramske letove na malim visinama, turističke ture, a u budućnosti i za legalno regulisane gradske vazdušne taksije. Planiraju i da ponude specializovane usluge poput venčanja u vazduhu, ali i ekskluzivne transfere do hotela. Njihov cilj je da omoguće široku primenu u urbanoj vazdušnoj mobilnosti i da u potpuno за живе žive koncept letećeg taksija. U narednom periodu kompanija Hefe ima u planu da uspostavi pet zona za letove u trajanju od tri minuta kao i pet linija za prevoz putnika kako bi unapredila efikasnost urbane vazdušne mobilnosti. Grad takođe planira da proširi primjenu pametne robotike, opštih AI modela i drugih naprednih tehnologija u cilju izgradnje sistema za razvoj pametnog grada. Spasioci u gradu Chengdu u jugozapadnoj kineskoj provinciji Sichuan izveli su hrabru i uspešnu akciju spašavanja koristići ogroman dron kako bi izvukli muškarca koji se očajnički držao za drvenu konstrukciju u sred nabujale reke. Muškarac je pecao na reci Linshi kada je usled obilnih padevina došlo do naglog porasta vodostaja, ostavivši ga zarobljenog pre nego što je stigao da reaguje. Vatrogasci su po dolasku videli muškarca kako sedi Na drevenoj konstrukciji i brzo reagovali. Pomoću drona spustili su mu prsluk i pojas za spasavanje, rekavši mu da zategne konopac oko sebe i obuče zaštitnu opremu. Kada je sve bilo spremno, vatrogasti su vešto upravljali dronom i izvukli muškarce iz opasne situacije, bezbedno ga prebacivši na obalu i uspešno okončali ovu dramatičnu akciju spasavanja. Kina uvodi novu eru u ostrvskoj logistici, koristići dronove za brzu i efikasnu dostavu između teško dostupnih lokacija. Sa ostrva Dai Shan, koja se nalazi u istočnoj kineskoj provinciji Zhejiang, poleteo je dron i nakon 12 minuta bezbedno je sleteo na greben u istom okrugu, čime je zvanično pokrenuta prva niskoleteća logistička ruta između ostrva u delti reke Yangtze. Ruta funkcioniše zahvaljujući tehnologiji Šangajskog univerziteta Jiao Tong. Istraživački tim zajednički je mapirao tačke poletanja i sletanja na više ostrva, sastavio listu ključnih materijala za transport i izgradio standardizovane aerodrome za dronove na ostrvu. Tim razvojem omogućeno je da prevoz između ostrova Dajšan i Čušan traje svega 40 minuta što predstavlja značajan iskorak u domaćoj dronskoj logistici za projekte na izolovanim ostrovima. Putnicima u Dubaju uskoro bi se mogao otvoriti novi način da zaobiđu saobraćajne gužve, a to bi rešili letećim taksijima. Kompanija Joby Aviation izvela je svoj prvi probni let potpuno električnog letećeg taksija u Emiratima, što je značajan korak u planu grada da već iduće godine uključi leteći prevoz u postojeću mrežu saobraćaja. Džobi veruje da će leteći taksir rasteretiti drumski saobraćaj i ponuditi putnicima bržu alternativu jer su gužve u saobraćaju u Dubaju iz godinu u godinu sve veće. Generalni direktor Jobija za Ujedinjene Arabske Emirate Anthony Huri kaže da taj let predstavlja prekretnicu za svet vazduhoplovstva kao i za projekat letećeg taksija u Dubaju. Uspešno su poleteli sa Evtol letelicom u kojoj su se nalazili pilot i putnik. Prema proceni kompanije put od glavne aerodromske luke u Dubaju pa do Palm Jumeire letećim taksijem bi trajao oko 12 minuta, nasuprot 45 minuta vožnje, a automobilom. Iako Joby dugoročno želi da leteći taksi bude dostupan svima, Huri naglašava da će u početku verovatno klijentela biti ona sa debljim novčanikom. Zvaničnici iz kompanije Joby Aviation saopštili su da je probni let izveden na izolovanom mestu u pustinji jugoistočno od centra Dubaja, simulirajući uobičajnu rutu letećeg taksija. Na ceremoniji su prisustovali visoki državni zvaničnici, čelnici transportnih preduzeća i predstavnici kompanije, a eksperimentalna letelica izvela je vertikalno poletanje, preletela nekoliko kilometara i potom se vertikalno ispustila. Joby Aerial Taxi, vodeći EVTOL kalifornijske kompanije, može da prevali do 160 km brzinom do 320 km na sat. Potpuno električan i bez emisije štetnih gasova, taj leteći taksi dizajniran je da bude ekološki prihvatljiv i dovoljno tih za komercijalnu upotrebu u gusto naseljenim urbanim sredinama. Antoni Huri dodaje i da će leteti iznad grada, uz stambene zone, a nada se da će prolaznici jedva i primećivati buku. I pored entuzijazma za Evtol tehnologiju kao budućnost gradskog vazdušnog saobraćaja, industrija se suočava sa brojnim preprekama, od dobijanja regulatornih odobrenja pa do izgradnja adekvatne infrastrukture. U aprilu je Morgan Stanley smanjio svoju ciljnu cenu deonica Jobija sa 10 na 7 dolara, ukazujući na rizike u kratkoročnoj realizaciji projekta i šire probleme u avioindustriji kao što su carine i prekidi u lancu snabdevanja. Trenutna cena deonica iznosi 10,55 dolara. Početkom 2024. godine Džobi je potpisao ugovor sa Direkcijom za puteve i saobraćaj Dubaja, koja je kompaniji dodelila ekskluzivno pravo na biznis sa letećim taksijima u gradu narednih šest godina. Cilj je da komercijalna usloga letećih taksija startuje 2026. godine sa četiri vertiporta na lokacijama Međunarodni aerodrom DXB, Palm Jumeira, Centar Dubaja i Dubai Marina. U centralnoj kineskoj provinciji Henan pokrenuta je prva poštanska dostava dronovima u planinskom području grada Anyang, čime se meštanima olakšava svakodnevni život i rešavaju dugogodišnji logistički izazovi u teško pristupačnim krajevima. U mestu Shiban Yan kod Dan Yanga viđeni su dronovi kako poleću sa specijalno postavljenih dron portova na krovovima lokalnih poštanskih ekspozitura noseći poštu i pakete do udaljenih sela visoko u planinama Taihang koja su do sada bila veoma teško dostupna. Ta usluga trenutno pokriva 11 ruta sa jednim do dva planirana leta dnevno, a to u mnogome olakšava život više od 4000 stanovnika koji žive u 11 sela. Stanovnici sela Shangping, koja se nalazi na preko 1100 metara nadmorske visine, ranije su morali da pešače 4 sata do najbliže pošte u Šiban i nazad. Sada im pošiljke stižu za samo 7 minuta, zahvaljujući dronovima. Meštani kažu da je usluga cenovno pristupačna, ali paketi koštaju oko 8 juana, što je nešto više od jednog američkog dolara za prvi kilogram, a svaki naredni kilogram je oko 4 juana, oko pola dolara. Upotreba dronova u dostavi direktno odgovore na višedecenijski logističke izazove u regionima sa složenim reljefom i ograničenim pristupom drumskom saobraćaju kakvi su planinski delovi Anyanga. Zamenik direktora Centra za istraživanje i primjenu upravljanja vazdušnim prostorom pri laboratoriji Blue Sky u Anjangu, Han Hen Gang, kaže da ovakvo funkcionisanje dostave putem dronova zaista može da reši problem u celokupnoj logistici za planinska i ostravska područja. Pored toga što će ubrzavati dostavu, postoji i ekonomski interes jer tržišni potencijal takvih rešenja može dostići oko 16,7 milijardi dolara godišnje. Ovo je bio kratki pregled zanimljivih dešavanja širom sveta, a koji imaju veze sa dronovima. Pravit ću i ovakve emisije barem jednomesečno kao pregled nečega što svi volimo i što nas interesuje. Mi se vidimo ponovo za dve nedelje, a do tada lajkujte ovaj video, zapratite moj kanal, ako želite ostavite i neki komentar ispod. Gledali ste Eren Crafts, ja sam Nemanja Gruin i mnogo vas pozdravljam. Ćao! Kreacija ne manja, to je to Novi sad emisija, Eren Kraft, letimo Svi znaju ime iz grada do grada, ovde smo Spusti bit, osjeti to je hip hop